Usled vanredne situacije u Ivanjičkoj opštini pojačane su aktivnosti na dezinfekciji gradskih ulica, pa su jutros uz dve cisterne javno-komunalnog preduzeća Ivanjica ulice prale još dve iz preduzeća Putevi. Po rečima direktora ovog preduzeća Vladimira Bojanovića, radit će se brže i efikasnije shodno naredbama nadležnih službi. Po nalogu Republičkog sanitarnog inspektora morali smo neke stvari da ubrzamo i da promenimo, tako da danas radimo sa naše dve cisterne i moram da se zahvalim pomoći preduzeće Putevi koje nam je dalo njihove dve cisterne raspolaganju sa vozačem, tako da trenutno imamo na terenu četiri cisterne. Pokrivamo sve ulice, cijel centar grada danas će biti opran. Juče smo oprali, ali danas ćemo po njenom nalogu moramo još jedan operamo sa korisanom vodom. Boška Petrovića se radi, sad trenutno radimo Miće Matovića, idemo ka Karanovom mostu i ta deonica se radi, idemo opet i u pravcu dole posle grobe i tada dole radimo i plana ako vreme dozvoli i policijski čas da krenemo da radimo u pravcu Špika, to je prvo Milojice Nikolića pa u pravcu Špika. Predsjednik opštine Ivanjica Zoran Lazović istakao je da u ovakvim trenucima moramo biti odgovorni prema sebi i lokalnoj zajednici. Stoga je neophodno da svi poštujemo mere koje je vlada propisala i izbegnemo ovaj opasan virus. U ovom trenutku nemamo zabeležen ni jedan slučaj koronavirusa. To je samo rezultat odgovornog i ozbiljnog ponašanja naših sugrađana. U ovom trenutku smo pojačali sve moguće aktivnosti. Sve je pod kontrolom, maksimalno. Radi se na dezinfekciji, čišćenju, pranju ulica, dezinfekciji kruga doma zdravlja i naravno u ovom ritmu ćemo nastaviti dalje. Ono što hoću još jednom da naglasim, da zamolim građane na maksimalno pridržavanje svih mera i propisa i poseban akcenat na lica koja su došli iz inostranstva da maksimalno poštuju samoizolaciju. Lokalna samouprava organizovala se i oko pomoći našim sugrađanima, pa je po rečima Momčila Mitrovića, zamenika predsjednika opštine, obezbeđena usluga starijim licima, dezinfekciona sredstva, rukavice i maske, kojima su prvenstveno opremljeni volonteri i medicinski radnici. Na štabu smo doneli par odluka i par mera kojima mislim da smo izašli susret građanima opštine Ivanjica koji su najteže pogođeni u ovom izolacijom i merama koje su trenutno donete. Prvenstveno novi call centar koji je uveden, zatim volonterski rad, odnosno tim volonterska pomoć 65, volonterska pomoć preko Crvenog krsta, preko civilne zaštite koje radi bukvalno 24 sata, odnosno koliko to zakon dozvoljava trenutno, koliko ljudi mogu da se kreću. Lokalna samouprava je nabavila dezinfekciona sredstva za radne površine, za podove, za dezinfekciju ruku. Izašli smo u susret, ne mogu reći svim građanima i svim privrednim subjektima, ali kako god se obratio, mi smo onoliko koliko smo mogli da imaju za prvu pomoć, ljudi izašli u susret. Nabavili smo jednu količinu maski i jednu količinu rukavica. Lokalna samouprava obezbedila je i novi kontingent sredstava za higijenu. Trebovali smo, čekamo samo znak od firme kada budemo mogli da pošaljemo naše vozače da preuzmu količinu koja misli da će u naredne dane biti dovoljna da pokrije sve potrebe i sve izazove koji se javljaju pred nama. Ostanite kod kuće.